Ima navršava se 5 mjeseci od kako se gubi svaki trag maloj Danki Ilić koja je nastala 26. marta. O svim tim okolnostima za koje su osumnjičeni Dejan Dragijević i Srđan Janković pričamo sa našim gostima u studiju. Naravno, Dejan Radenković, bivši zamjenik načelnika UKP-a i Ivan Duzlevski, i također bivši tužilac, a sad advokat. Hvala što ste došli još na ujutro. Dobro jutro, hvala što ste došli. E sada kada sublimirate sve, prošlo je 5 mjeseci juče. Konkretno 5 mjeseci i gotovo da ne znamo ništa. Još uvijek nije podignuta optužnica, ali da li može da se podigne optužnica bez bioloških tragova i sa povučenim priznanjem? Optužnica može teoretski da se podigne i bez bilo kakvog dokaza, samo je problem da li će biti potvrđena od strane suda. To je zato što jedan od razloga da se odbije takva optužnica jeste i da nema dovoljno dokaza za optuženje. To je neki nivo opravdane sumnje koji naš zakon koristi. On pravi stepenovanje tih sumnje, tako da nije isto. U istragu ulazite maltene sa jednim posrednim dokazom, otvarate istragu, možete, imate pravo na to. Na primjer, čuo sam da je Petar rekao to i to i otvorite istragu. Ali optužnica je već stvar koja podrazumeva da je sprovedena temeljna istraga. Traži dokaze, traži, da. Posebno u pritvorskim predmetima, kao što je ovaj. Dakle, mi sad imamo tu i često u javnosti čujemo mora se u roku od 6 mjeseci. Ne mora da se podigne optužnica u roku od 6 mjeseci, ali se taj rok vezuje za trajanje pritvora. I to je ono što je ovdje ključno. Ovdje je pritvor trajao, odnosno trajaće verovatno punih 6 mjeseci. To je najduže koliko može u ovom redovnom. Znači da optužnica ne stupi na pravnu snagu, oni izlaze iz pritvora i... Oni moraju da izađu iz pritvora i to se sad doživljava kao neka tragedija. I u kakvom su oni statusu onda? Ta mera pritvora je najteža mera i to trebaju naši građani da razumeju. Dakle, to je nešto što se i po pravilu treba da izriče izuzetno od strane suda. Može se zameniti nekom blažom merom. Da li je sad to kućni pritvor? Da se ne pobegne, da se ne uništi dokazi, da se ne utiče na svedoke, da se ne uznemirava javnost, mnogo tih osnova. Da, osnova, tačno. E sad, ono gde smo, mi smo već razgovarali na ovu temu pre nekoliko mjeseci, nismo odmakli, nažalost, čekamo i stalno smo čekali taj neki ključni dokaz, čekali smo veštačenja da vidimo da li će, makar i ovo delimično priznanje koje je posle povučeno, biti bilo čime potvrđeno. Za sada, koliko imamo informacije, ništa od toga i situacija onako izgleda beznadežno. Dakle, opcija jedna je da se bude podignuta optužnica bez valjanih dokaza. Opcija dva, da tužiloštvo odustane od krivičnog progona, odnosno gonjenja, i mi imamo za sada... I pored ovog priznanja prvobitnog, evo, gospodine Radenkoviću, kada čujemo sada, pojavile su se nove vesti, otac od ovog jednog osumnjičenog je govorio o tome da je Danka u Nemačkoj, da je ovdje, da je onde, kačio to nekim tu mrežama. Vidjeli smo i da još uvek se oko toga velika misterija stvara i da nemamo konkretno zašto da... Ono što smo malo pre konstatovali, nažalost, od onog našeg posljednjeg viđenja kada smo pričali na ovu temu, ništa novo nije bilo sem tih novinskih natpisa koje je naravno policija proveravala i koliko znam stupila u kontakt sa nemačkom policijom i da nije bila osnovana sumnja da se ona nalazi tamo. Iako je to uvek takva informacija, nama neki zračak nade da je ona još uvijek živa, ali nažalost... Kako je moguće da smo stigli do ove situacije da 5 mjeseci se ne dešava ništa? Nažalost, eto, iscrpljeni su tužilaštvo, iscrpilo sve ono što je moglo i ono što je policija predložila kao pre svega da svedoke koji ništa novo nisu rekli. Nažalost, opet ono što je isto rečeno, imamo situaciju da nemamo nikakav materijalni dokaz osim tog delimičnog priznanja koje je u stvari potpuno bilo u tom momentu koliko znamo i do detalja je opisan zločin, ali je posle, što je bilo za očekivati, povučen od samog njega. Izvinite, u jednom momentu samo ovako ste pogledali, da li je tužilaštvo iscrpelo sve ili nije? Videla sam vas, ja sve vidim. Rengenokom. Biti malo tu oštriji. Postoji odgovornost, znači mora se utvrditi gde je došlo do nekih propusta. Ne postoji savršen zločin. Ne postoji savršen zločin, znači ne postoji nešto što se ne može otkriti. Sve se može otkriti, samo je pitanje da li je pravovremeno na potpun sveobuhvatan način, pre svega od strane policije koja je tu na terenu radi, ali i od strane javnog tužioca koji vodio
taj postupak, predistražni posle i ovu fazu istrage, da li su dokazne radnje sve sprovedene i prikupljene sva, da kažem, podaci i informacije i to što je jako važno sad i sa ove advokatske strane, da kažem, na zakonit način. Dakle, ne može se priznanje dobiti torturom, odnosno iznuđivanjem tog iskaza. Ovde, čuli smo sada i od Dejana, dakle, imamo priznanje. Ono jeste stvarno bilo, dakle, ono barem što smo čuli detaljno. Detaljno priznanje, detaljno opisano, što je nevjerovatno da neko možda izmisli sve to. Moralo biti i proverljivo. Dakle, šta znači proverljivo? Moralo je makar jednim dokazom da se potvrdi. Eto, a mi to sad ovde nemamo. Ili je, dakle, osumnjičeni, što ono kažu, masno slagao, ili je, sa druge strane, došlo do propusta u radu istražnih organa koji nisu uspeli da to priznanje iskoriste. I mi imamo sad... Ja samo da se nadovežem, ja se potpuno slažem s ovim sad što si rekao. Znači, apsolutno treba da se napravi jedna analiza i da se vidi gde je to došlo do propusta i kako to da nismo pronašli ni jedan trag koji može da potkrepi ili da potvrdi ovo priznanje. Prosto je vjerovatno toliko dugo traje, da. Ovdje se postavlja, zaista postavljam kao profesionalac pitanje i tvrdim da su izjave koje se dobiju odmah nakon lišenja slobode najverodostojnije. Znači, to su one kada on osumnjičeni i ne zna šta sve policija i tužilaštvo raspolaže kao dokaze i to je taj trenutak kada može najbolje da se dođe do svih podataka. Pitanje je, nad pitanjima je kako, kad je tako opisao način izvršenja ovog krivičnog dela, koji je stravičan, je li tako, kako svi mi to konstatujemo, nije se nastavilo dalje i da se, ako je Danka ubijena, da se pronađe telo i da se pronađu svi ti tragovi koji mogu da... E sad, prošlo je toliko vremena, koliko je uopšte moguće sad prikupiti, ajde kažemo, DNK tragove, relevantne dokaze i kad bi se našlo telo, kako je moguće uopšte ustanoviti veštačenjem, na koji način je nastupila smrt eventualna ili ne, to je već sad stvarno... Ja sam siguran da više od DNK nema ništa, ali isto tako postoje optužnice koje su i čak i osuđujuće presude koje su bez tragova DNK izvedene, je li tako? Znači, mi do juče nismo znali šta je DNK, a sada pričamo o DNK kao da je to jedini... Imate arheologe koje znaju kako žive neko pre hiljadu i ne znam koliko godina, a ne da Bože, mislim, se nađe telo deteta da se to ne nađe. Telo deteta nije pronađeno i samim tim, eto, nemamo i taj obdukcioni nalaz koji bi pokazao kako i na koji način je došlo do smrti. Najgori mogući scenario bi bio da ovo bude slučaj, nema tela, nema dela. Ali ne bi trebalo, mislim, nadamo se. Za sada je tako i gotovo izvesno će ostati tako. Ja sam pesimista u tom smislu. Ako telo do sada nije pronađeno, nakon detaljno opsežne zaista pretrage terena, mi smo sad vraćeni negde na početak, govorimo o ubistvu, odnosno o ovom teškom delu protiv saobraćaja, a zapravo moguće da je dete i negde se i to nadamo eventualno kao najlakši ovaj loši ishod, a to je da se dete nalazi negde u inostranstvu, da je došlo, ne znam, zaista ovo nas sad vraća sve na početak, zato što zaista je krajnje neobično da neko, čak i pored najgore torture, prizna tako monstruozan zločin, opiše ga do detalja i zašto bi to radio. To je sad pitanje motiva. Sasvim je jasna promjena kasnije tog priznanja, odnosno negiranje dela, jer je pre svega uvidom u dokazni materijal utvrđeno da nema konkretnog dokaza koji bi ga teretio i... Koliko god se mi ljudi ljutili, koliko god to bilo nemoralno, nečasno, okrivljen ima pravo da se brani na način kako... Ali on je opisao gde je, kako, na koji način izvršen zločin, gde su je udarili, kako je ona zadavljena i gde su je bacili. I do tela se nije došlo. Otac, taj njegov Radoslav, koji mu je pomagao prilikom, kako kažu, prebacivanja tela ili premeštanja, je pušten na slobodu nakon dva meseca. Pušten je dobro, zato što je on inače se tereti za lakše krivično delo, pa tu trajanje pritvora opet, da kažem, drugačije. Šta je to, saučesništvo ili... Mislim da je to pomaganje učiniocu. Ali ono što je u svakom slučaju važno tu reći, to je da mi za sada, na osnovu ovih dokaza koje imamo, ne možemo očekivati, ne znam, vidjet ćemo ako je zaista priznanje bilo do te mere detaljno. Pred tužiocem je izrečeno, tako? Ono što sud sutra mora da utvrđuje, ako dođe do optužnice, ja mislim, očekujem ipak da će tužilaštvo podići optužnicu, možda zbog pritiska javnosti, možda sad zaista ne znam, očekuje se, to mi je nekako izvesni ishod, uz jednu bitnu napomenu koju moramo da kažemo ovde, a to je da ukoliko se u ovoj fazi istrage obustavi postupak, nekada naknadno to nije presuđena stvar.
Jer u krivičnom pravu postoji zlatno pravilo, to je ono što mi kažemo presuđena stvar ili res judicata. To je dakle da se ne može voditi postupak protiv bilo koga koji je odlukom suda, pravnosnažnom odlukom, oslobođen, osuđen za isto to krivično delo, odnosno optužba odbijena. Postupak obustavljen. Dakle, šta to znači? Ukoliko bude podignuta optužnica, sud je odbije ili uđemo u fazu suđenja pa dođe do oslobađajuće presude, ovoj dvojici se više ne može suditi za ovo krivično delo. Ukoliko tužilaštvo sada, usled nedostatka dokaza, koji su možda i objektivna stvar i nemaju nikakve veze sa propustima tužioca, već jednostavno možda i objektivna stvar, u ovoj fazi odustane od postupka, onda se, kažem, to se ne smatra presuđenom stvari i može se taj postupak ponovo otvoriti. Kada bi sutra, nakon nekoliko meseci ili već kada, možda zaista došli do nekog konkretnog dokaza. Eto, nažalost, na primjer, telo ove devojčice. Da, pa postavlja se pitanje nekako ljudi, da li s pravom ili ne povezuju ovo sa slučajem Jelene Marjanović. Mislim, tu ima tela, ali nismo sigurni ko je učinio delo. Pa nekako se pravi, da. Ali se razvlači jako dugo. Pa pravi se... Izvinite, molim vas, i povezuje se jednom reči propust. Da. Pravi se ta paralela upravo zbog te reči koju ste sada izgovorili. Mada ovdje ima priznanje u slučaju Jelene Marjanović. To je taj propust i taj propust uglavnom, ajde da kažem, vezuje za rad policije u tom prvom trenutku nakon saznanja da je neko krivično delo izvršeno. Jer to je trenutak kada se može pronaći najviše tragova i koji sutra mogu sudu da bude od koristi da može da donese odgovarajuću presudu. I u jednom i u drugom slučaju imamo vrlo kompleksne stvari koje su nam ostale nedorečene. Prvi je već, znamo u kojoj fazi da se ne ponavljamo. Ovaj drugi je za sada za sve nas neizvestan. Upravo sad, eto, imamo mjesec dana još da vidimo dok traje pritvor, da li će se, ja ne sumnjam u to da će optužnica biti napisana od strane tužioca, ali opet pitanje da će sud prihvatiti kao takvu i da li je ona, kako će posle, ukoliko se i podigne optužnica i ako dođe do suđenja, kako će to suđenje da traje. Jer ovdje očigledno, barem ono što mi imamo kao saznanja, tužilaštvo će morati da svoje optužnicu zasniva na onome što ima, a to je to priznanje i po meni taj GPS koji pokazuje, ali moramo da pomenemo, oni ni jednog trenutka i ne negiraju da su bili tamo. Ali to njihovo kretanje, to je meni uvek... Imamo svedoke koji tvrde da su ih vidjeli da tom depu... Imamo, ali nemamo svedoka koji je vidio da su oni udarili dete i da su stavili dete u vozilo. Meni je tu uvek, to ponavljam, simptomatično i to treba vidjeti da li je ta putanja od sela do deponije njihova uobičajena putanja koje su trebali da se kreću. Da li su oni tad u tom momentu kada su zastali tu, a pod obrazloženjem da su zastali da bi ovaj telefonirao vozač, da li je stvarno, a to će se utvrditi baznim stanicama, odnosno listinzima telefona, da li je stvarno imao poziv ili je on nekog pozvao i da li je razgovarao, da li je i u prethodnom periodu kada je vozio i imao poziv, da li je uvek stajao pa telefonirao i tako dalje, ili je to nešto što... I da li je to dovoljno za suđujuću presudu? Ovo su, moram da kažem, odlična pitanja. I tu se vidi neko koji je iskusan istražitelj. Dakle, ja bih sada volao da vidim zapisnik o njihovom priznanju. Da li su ova pitanja postavljena ovako baš kako ih je Dejan formulisao? Ukoliko jesu, šta su odgovorili? Dakle, jako je važno, ukoliko oni se ne kreću, ako je nešto izuzetno tog dana, moraju da objasne zašto. Dakle, ako su pitani na to, e, tu već imamo sad neke, da kažem, činjenice koje mogu da nam ukažu. Zaista očekujem, ja mislim, jednu drugu stvar. Prebacivanje odgovornosti sada na sud. Dakle, javni tužilac će podizanjem optužnice prebaciti na neki način odgovornost na sud. Sutra ćemo mi svi da upiremo prstom u tog sudiju koji donosi oslobađajuću presudu i reći, e pa, kako si mogao? Dakle, ipak moramo biti objektivni. Sudija mora da sudi po zakonu. Zakon je tu jasan. Ukoliko ima dokaza, treba ga osuditi i to na najtežu kaznu. Ukoliko nema dokaza, nema dokaza. To je sasvim jasno. Da li je dokaza i taj iskaz svedoka koji su ih vidjeli, je li tako? Jeste. Sve je svakako dokaz, ali, kažem, upravo ovo što pričamo, mi nemamo one dokaze ključne. To su sve neki posredni dokazi. Oni su viđeni. Da, nažalost. Dobro, jedna od stvari koje će i sud ceniti. To je mozaik, je li tako?
mozaik koji se sklapa tačno, samo što kažemo, one ključne kockice nam nedostaju. Mi nemamo onu sredinu slike i sad to nam predstavlja veliki problem. Krunski dokaz bi bio i koji eventualno može da se očekuje da se pojavi neki svedok koji zna mnogo više nego ono što se zna sada. To je nešto što bi bilo idealno za ceo ovaj slučaj. Da. Puno hvala. Nažalost, i dalje traje ova teška situacija oko te gotovo, ajde kažemo, 20-mesečne bebe. Devojčica nije napunila ni 2 godine. Hvala još jednom. Pa, nadam se da će ova misterija biti rešena. Idemo, dejice, da vidimo kako.